Ajmo sad. 1, 2, 3. Haha, pobedio, Đorđe, Čvarko, poenta 9-0 dobio. Poenta cijele igre da bude u isto vreme. Znači moramo u isto vreme, ne da sačekate da vidite. Bilo je u isto vreme, šta pričaš? Nije bilo u isto vreme. Kako nije bilo, evo neko da snima pa da vidi, pa ne mogu dva čovjeka tačno u isto vreme, šta pričaš ti? Kako si mi govorio? Pa nije, mislim... A ti ne poznaš ništa, čoveče, ti ništa ne vidiš dok to radiš. 1, 2, 3, 1, 2, 3, to si navežbo, ali ovo da pokažeš to ne znaš. Ajde, 9-0 piši, ajde još jednom, ajde. Glupa igra, Bože, sačuvaj, koju si ti doneo. Znači, probajte sad u isto vreme, ajmo. 1, 2, 3. Pa nije... Da, mislim, pa šta bi mi... Pa u isto je vreme, šta se sada Pa ne možete folira? da sačekate da pogledate prvo moje. Sačekao sam i video sam. Ajde, ti treba da naučiš jednu životnu lekciju kad već ne znaš ništa. Da budeš dostojanstven u porazu. Da ustaneš da kažeš, dobro, izgubio sam, 10-0 je. Ali ću dostojanstveno otići, doneću vam burek. Ajde, ustani sad i donesi burek da vidim. Kako ideš dostojanstveno. I 5-6 jogurta. Ali stvarno kad bolje različite, sad gledajte, država nam se, priznaćete, raspada. Putevi puni rupa, škole prokišnjavaju, u bolnicama fali svega, ljudi otkazuju grajanje, mislim, jeste vi to primetili? I oni hoće sada grade nacionalni stadion fudbalski. Pa šta će nama nacionalni stadion fudbalski? Ovi nisu pobedili nikog 10 godina. Pa kako, šta će ti baš nacionalni stadion, razumiješ? Pa moraš ima nacionalni stadion, kakve veze ima dječja bolnica? Pa, uvijek nešto Uvijek nešto fali. Uvijek će biti nešto. A šta bi ti, pa odemo lijepo, razumiješ, sjednemo na brzi voz Beograd, Novi Sad, za 30 minuta je tamo na nacionalni stadion, gledamo kako deremo Brazil ili Špance, a cijeli stadion viče Tole, svi te Srbi vole, Tole. Ali možemo kasnije metrom, olim beogradskim, da se provozamo tamo do Beograda na vodi, evo ja častim na onoj kuli kafu, bit će od dnevnice. A ja ću čak da uzmem sebi jahtu, pa ću na onaj Moravski kanal i pravac Solun. Da i ja uplovim u slano, da i ja vidim šta je, jel? Ako prolazite pored Smedereva, ne znam dalje to i gde je, samo mahnite ovima sa druge peći da znaju ljudi da je sve u redu. Puši, nek se puši! Boga mi, ja ću sa Đokom da potrošim ove dionice od Dinkića što sam unovčio. Ne, dobro mi kaže, ovo je ludilo. A? Šekrna, ti si? Kako znaš već? A čuo se? Aha. Pa mi se šalimo malo, pa to je, što kažu, pola šale je neistina. Nemoj ti, nemaš potrebe ti da dolazi, pa nema nikakve potrebe, evo, ba kiješ, pa tako je, kiša je na polju, mislim, ostani ti kući bolje svima. Ma da. Da, dobro. Čekaj. More. Ček. Halo? Stanite, Dragan. Za vas je. O, Šekrna, ti si. Žena ti je đavo, ja to znam, ali ti postaviš pravila od početka, jer ne smije na tebi komandovati. Jo, kad podviknem, to je sve da vidiš pršti. Kako je zabavište, sve to treba odvojiti. Tako, treba s njima samo vika. Vika! Žalama kad podvikneš, samo to razumeju. Ništa drugo ne razumeju. Samo treba da se izdireš i da... Halo! Pauza je! Molim? Glavni arhivator Čvarko Đorđe je priveze. Bako, ja sam Đorđe tvoj. Dobro. Molim? Nemoj se ljutit, pa evo dolazim odmah ja nazad kući. Evo stižem na peće. Doneću sladoleda, bako. Dobro, bako moje, prijatno. Samo podviknuti, pa da vidiš.
Ja kad Ovako reknem, stali ukopaju se, ne znaju di su. ja kad reknem, pa smika zna odmah koliko je sati. Moram nešto. Jebote sunce, koliko je sati, Boško? Pola jedan. I ti ćutiš. Pola jedan, ti ćutiš, budalo. me pitaš šta Pa je? Smiljka mi dala spisak za pijac, ako ne uzmem sve, ubit će me, jebote. Ti, umjesto da mi kažeš, on meni... Magda... Halo Magda, slušaj samo nešto da ti kažem. Znači, ili planiraš da izađeš sa mnom ili ne. Znači, nema više da me... Ideš, majmune, nisam ti ja mama. Ne, a dobro, izvinica, ne čujem nešto. Da. Pa ja sam mislio samo onaj američki film, ako hoćeš da pogledam. Šta je sad? Pa parfem od Čika Đorđeta. Šta vam je stvarno? A, mili, Bože, mili, Bože, mili, Bože. Vide ih, a? Ja. Vide vanilca, čovječe dragi, kako su umotane u bijeli snijeg, najslađi na svijetu. Ne, ja sam stvarno najgluplji. Još mu ja poverujem za parfem od vanilje. Nema ti, čovječe, bolje kolača od ovih bakinih vanilica, razumiješ? Pa ja sam kod njih na slavi. Ja bi pojeo bio cijeli onu vangu njihovu, razumiješ? Nego oni skloni to ispred mene. Šta će to si Vojvođani, ne znaju oni da počaste čovjeka. Samo, ne, nemoj... Šta? Pobiće, znate kakav je za hranu, nemojte, pobiće nas, nemojte da pravi... Ajde, brate, mili, uzet ćemo po jednu, neće oni primijetiti, razumiješ, aj. Dobro, nije Samo brojio. malo gledaj na vrata, razumiješ? Ali po 1-2. No, po 1-2, šta će biti drugo nego po 1-2. Šta sam ti rekao, Boćo, valjalo, a? Lepe za zub, ali nisam bolje ja. Majke mi nisam bolje ja. Kažem ti ja. Samo pobiće nas. Pobiće nas. Nemojte, ostavite. Sjećate šta je bilo sa slaninom? Pobiće nas, majke mi. Aj, bolje da idemo. Što si ti tako, čovječe? Nije. Pa što si ti bojiš njega tako? A nije, znate kakav je, mislim. Pa koristite kako hoće, jebote, sunce, te u pokrajinsku, te ga vozi vamo, te ga vozi nas. Jasno. Ajde, molim, pa valjda ti imaš svoje ja. Šta je? Evo, reci da sam ja. Ismjeli! Bala zemlom, kako te nije sramota? Trpaš šakom, sve... Ajde, unos ih uguraj. Kako te nije sramota čovjeku sve kolače da si pojeo? Kako te nije to sramota? Ubiću te, Dragane. Pa jel ti nije bilo dosta na slavi, što si ja? Kad ste pomenuli crvenu, Đorđe, znate da ja ne volim da pominjem te stvari, to su neke sitnice, ali se sjećate, prošli mjesec smo ovdje za proslavu firme, pa svi po 1000 dinara, pa vi niste poneli novčanik jer vam je Cverglan uzeo, pa sam ja dao tad 1000 dinara, pa čisto da ne zaboravimo, znate, ono... Ne, nisam zaboravio, ne sjećam se toga, ali nisam zaboravio. Dobit ćeš, imam krupnu novčanicu od 10.000. Kako sad? Šta da idem, da kupim sladoled? Da bi tebi dao, šta? Pa ne znam, ja... Šta misliš? Jel mogu Cverglanke tu glavu da privuku, a? Šta ja znam, pa ne vjerujem baš, možda su. Pa šta radiš to? Odlična žica. Treba i meni jedno 20 meteri. Idem i ja s vama. Ajde. Ajmo. Ljubav je ljudsko pravo! Ljubav je ljudsko pravo! Ljubav je ljudsko... Ja tamo otišao u to Vilovo. Kako Vilovo? Ja sam se zabezeknuo, čaveč. Ja kad nisam povratio svojim očima. To je ludnica, to deca skaču, deru se, igraju, plešu, udaraju, jedan povraća, puše cigaretine, po 4 cigaretine upalili, čaveče. Muzika! To je katastrofa, kao šipove u tisu kad pobijaju. Cing, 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 cing. Oni ovako skaču, to nervozno. To nervozno, čaveč. Tek dotrče jedan debeli s mikrofonom, upali neki televizor, idu dole slova, kaže, ajmo sad svirke, koke. To se zove karaoke. To sam i rekao. I oni, znaš šta rade? Čitaju dole šta piše, prsten, zlatin lanac, daće ti bosanac, ako pevaju. Kaže on moj babi, evo mikrofon, ajte i vi nešto. Baba ustade, žena ustade u beloj haljini, baš divno otpeva. Žalim te, momče, što ljubiš mene? Ovaj cortom je pogodi, odi. Kaže, neću, to ću Miloš Bojanić.
Meni to da kaže na oči moje. Šta si uradio, brate? Za ruku i kući. A nego šta? Polazi. Ma ajde mene, deca, da tu, da ne kažem šta. Žika, ustani za šanka. On ustao. Baci to iz ruke, šta ti to pikavac? Baci ga. On ga baci. Istrezio se. Se nisi još. Daj mi... Slušajte. Znate onog čoveka što radi sa mnom, Bosanac, onaj... Da. Ne crna magija, ne treba mi crna magija. Treba mi lekovi. Biljne trave, to. Jel lečite vi šuljeve? Stadijum. Kako mislite? Pa ne znam u kom su stadijumu. A znači da pogledam. Da? Da pogledam i on... Šta da procenim? Da procenim u kom su stadijumu. Ajde, Đoko, muški smo svi, brate mili. Nosimo, ne jedemo, ne bombone. Gurne me. Kaže on meni. Gari, ovaj korzo je mali za nas dvojicu. Šta? Kažem ja. Šta nisam dobro čuo? A, Garišan? Kaže on. Pa pročačkaj uši. Gari? Kad sam ja čuo tu uvredu, meni pao mrak na oči. Ja sam jednostavno pomislio, sad je kraj. I ja odmah, uplekse se, izvrnu se dole. Ovo jedan veliki trči, vrti šnjur od pegle, jukcevanicu, beštaj. I oni krenuše da beže prema Rotkvari. A na Rotkvari, moji rotkvarijanci raširili mreže, uvatili sve u Dunav bacili. Da se olade, znaš? Jer mi smo tako živeli na asfaltu, znaš? Stvar se rešavala pesnicom, znaš? Fer. A zbog tvoje